srcu ali ono što je bio još u srcu ljubila me kao niko pamti njeno milovanje. Ajmo pozdrav, ja Murazan. Bravo Deutschland, dođite na Jarčetinu. Jedan jarac je pukao. Loj, loj, loj. Čekaj da okrenem, nek se ispeku pače. Bravo. Jagnjetina. Jare, nije Jare. Jare? Je li ovo Jare, majke? Jare, gospodin. Jare! Čula tetka da mi o Jaretu pričamo, jedna Jare, naraža Jare. Ne moraš dočekati da ga kupiš, ne žen se, ono već naraži. Ca, ca. Ljepote, neću isto se pijem, Samo eto da me... Nije, ne valja isto se pivat, puna gasa. Gazprom piva. Evo sad će vam ovaj stručnjak održat govor iz oblasti Gazprom gas. Evo upravo smo htjeli Jare jedno da kupimo živo. Dok smo se mi nagađali o cijeni, tetka je na rađen ga nabila. Ne morate povjeriti. Šta je ta? A boravak mi skoro, vidiš kako njima rekao tebi napomeni, jel da? Super. Brko, ode ti za Njemačku, jel? Neće još. Neće, dolazi on svaki dan. Pa ja. Kako bolja. Dobro, sve snimio kako Brko bare daje doktoru, to delate. Još nisi topirao? Hajde snimaj. Još nisi topirao, ja. Hallo Deutschland, guten Morgen Deutschland. Wach auf Deutschland. Znaš kada kaže das ist Deutschland. Nein, ich bin Türke. Ger burger!